Braća Luka i Filip Mutić iz Stare Pazove su učenici trećeg razreda osnovne škole Heroj Janko Čmelik i svakodnevno uče kod kuće kao i svi đaci u Srbiji. Iako je škola zatvorena, nastava dakle nije obustavljena, tako da moraju da ustaju ujutro kako bi pratili lekcije putem televizije, a tu su i ostali zadaci koje izvršavaju pod nadzorom mame i tate. Pomažu jedan drugom uzajamno, međutim nedostaju im prijatelji i učiteljica. Bolje je učiti u školi, učiteljica nam više objašnjuje i zna šta treba da uradimo, lakše je u školi nego kod kuće. Da li to znači da tebi škola nedostaje? Da, nedostaje mi puno. A šta najviše? Prijatelji. Šta učite? Pa učimo sada matematiku, učimo litre i tako dalje. Da li ti voliš matematiku? Da, obožavam. Na televiziji imamo časove tako u 9 sati ujutro, pa moramo da ustanemo rano da pogledamo. Meni je bolje u školi sa učiteljicom, zato što učiteljica može više da objasni i imamo više vremena da shvatimo šta treba da uradimo. Komunikacija sa učiteljicom se odvija preko Vibera, a posredstvom roditelja koji se sad nalaze u novoj ulozi. Učiteljica nam svaki ponedeljak pošalje poruku u vidu datoteke gdje nam daje sve za celu nedjelju zadatke koje treba deca i gradivo koje treba da pređu, da odrade, i onda mi sebi raspoređujemo svaki dan šta ćemo da radimo. Mi funkcionišemo dobro, mislim, što kažem, malo treba biti strožiji tu da i za sad je dobro, teško jeste i naporno jeste i stvarno treba puno vremena. Urađeni zadaci se prosleđuju učiteljici koja ih pregleda uz napomenu o tome šta je dobro, šta treba doraditi. U porodici Mutić ovakav vid nastave funkcioniše, ali svi se slažu da učenje kod kuće nije isto kao i u školi i svako kome je stalo da deca savladaju predviđeno gradivo mora da radi sa njima i da uloži mnogo vremena i truda.